I pozdrav svima ljudi, ja sam Snovatik i danas ćemo da igramo Team Survival Games zato što sam ovdje sa jednom osobom. Mega Oli, ali sada je Plankendoodle. Doviđenja. Oj. Okej, evo nas. Uz Skywars sam kupila onaj Mad Scientist, okej. Aha, i ja istim taj. Idemo do pobjede. Forest. Imam weapon. Ubije ih. Au. Ubij ga. Ubij ga. Zašto neće dok, nema veze, nema veze. Daj mi nešto. Čekaj. Okej, evo imam kapicu. Jedan keksić. Nemaš weapon za mene? Mislim da će ovaj reported hacksor. Da, ubili sam ga i kaže da hakujem. Ma, kažete dvije ga. Jednako svi znamo da Zato ti... što sam, ja sam pro, to je... Ups, izvini, ne, mrzim ovo. Najgora stvar kad su Beastmaster i Barbarian u istom Dobro, timu. gdje si? Evo sam, ajdemo. Imam kostim, mogu da primiti ovim psa. Ej, Ne, opet šteta. Pa da više ne može da me napada. likovi, Kakvu opremu? ubije ih. Nemoj nikakvu opremu, napadi ih. Idemo. Ubij ga. O, ima dobar marš. Moj marš. Evo ti ovo. Ubij lika. Ubit će me. Oko. Ga je. Tip sam u dva. Evo ti cipelice. Ima mushrooms tu. Imam jedan nero. Puno će ti pomogni bez boa. Da. Jer ti imaš, možda, Ja nemam srce, ali ti treba hrana. malo. Supply drop. Gde? Evo ga odmah tu. Moramo da se popnemo nekako gore. Ja nemam pojma gde si. Idem na supply drop. Odmah tu je. Nisam vidio gde je. Kaži gde je. Idem prema njemu. Ja te ne vidim gde si. Ovdje negdje. O, vidim neke likove. Beži. Silazi dole. A, nešto je ovo! Ubili su me. Ubit ću te. Uopće nisu tu. Siđi dole. Idi pravo. Neću da ih napadam. Zašto? Ubit će me. Moraš da me osvetiš. Čekaj ću te... Zato što sam ih napala sama, oni su imali 100 put bolju opremu, ja sam ih napala. Rekao ti lepo rekao da ih ne napadaš. Ali, bili su tamo. On ima predobre stvari, mislim da ti se približava, on mu seluje. Čekaj, gdje si ti? Ja sam pored bordera. Tu je odmah! On, tu u tom selu ispred tebe. Ozbiljno? Dovedi ga do bordera, da ga border ubije. Evo ga, tu je odmah, tu iznad tebe, iza tebe. Ubi ga! Ne vedi ga do bordera. Sve počinje deathmatch. Imam blaj. Srećno. Odmah će da te gađa. Znam. Napadni ga, kreni na njega dok... Ajde, imaš psavac. To je bilo brzo. Okej, ne ova mapa, okej. Evo, ovdje smo pobedili, ja mislim. Smo pobedili? Možda. Okej, Jesmo. idemo na sredinu, naravno. Imam super dobre stvari. Auć, neko me napada. Ovo je jače od mene, ima kilauru. Au, ne, jedno srce. Beži. Beži. Ja nisam uspao. Nisi? Nisam. Kaži mi da li me neko juri. Da. Ok, sad smo Sky. To je naš srećni tim. Wow, svu opremu su mi uzeli. Imaš nešto? Nemam ništa, beži. Gde si? Proveram čestove, ali beži. Beži, ovaj te ubija. Da.
Neko je kikova noga. Ja ga jurim udarom, onog što te ubijao. Molim. Aha. Napadni ga. Da ga preubijemo. A, beži! A bežiš? Da. Oko beži, jel me vidiš? Ne, bež. Oko samo beži, nađi ćemo sve. A si pobegao? Mislim da tebe napada. Mene niko ne juri. Aha, ni mene. Oko, naći ćemo se negdje. Sad Gde se si kupili ti? šestove. Mislim smo na totalno drugo. Auć, mene jure. Mrtav sam. Prokaz. Ovako, ovo nikakva pobjeda neće da bude. Ali, pogledaj ovu kućicu. Čekaj, otvori vrata, ja ću da uđem. Ok, Kaži mi da može da se izađe. može. Kako? Imaš baton odmah iznad. Ok. A radi baton. Radi. Ali ne može da se otvori čest. Ja nisam ovdje, ne znam o čemu oni pričaju. Ovo je naopako. Ovo je presvjetlo. Idemo ovdje na ovom velikom Ovo brodu. je skrivljeno. A kad nikad nećeš da nađeš normalno. Slažem se. Ovo je zalagovano. Zalagovano. Da, laguje mi. Zalagovalo mi je. Challenge chest, bow može. Okej. Imam već chain boots. Change. Čujem border, ne! Ah! Ne! Meni se frizovala slika. A ja umiram od bordera. Ajde. Okej. Živa sam. Okej. Slušaj mene. Ja ću da pokušam da pobegnem. Slušaj mene, ovo ti je najbolji plan. Kad te napadne, ti ga samo privuči u border. Uđi u border i privuči ga. Okej. Ja trenutno bežim od ovih, neka se oni malo ispoubijaju. Ja tečem trenutno u krug. Kaži mi šta rade. Nisam tu uopšte. Aha, da, ne zaboravila sam. Da privučiš ih u border. Ok, brat, sad sam ja protiv timera, au. Timeri. Sad sam ja protiv ovih timovanih. GL. GL. A ovaj drugi umro. Ne, da, ovo je što je jedan još ostao. Ok, moj plan se ovo nije uspao. Ok. Šta ako bežim u krug dok se border ne suži? Da, i onda uđeš u border i... To ti najbolja taktika na svetu, šta hoćeš? I dalje samo bežim u krug, da nemam nikakve šanse. Au. A pusti me, ubit ću vas. Jer si izvršila ovaj parkour kod ovog NPC villagera. Lava park. Gurnula sam ih u border i ništa im nije uradila. Ozbiljno. I umrla si. Ovo me napadaju fishing rodom, pa daj! Sam udarao me fishing rodom zato što je znao da nemam nikakve šanse. Doviđenja. I nadam se... Promašili smo. Ok, nadam se da se vidjela ova epizoda gdje smo izgubili 1200 miliona puta, to nije broj. Ako jeste, ostavite like, da znamo da vam se svidjela i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Da. Kaži nešto. Doviđenja. Tako. Jako kreativno.